Drugovi, neće da može ovako. Neće slonče u lonče. Tako narod kaže. Hvala, Dušo. Drugovi, krajnje je vreme da se odluči i da se donese odluka. Hoće li ovde da se ponaša domaćinski? Ili će neko da napipa ćorku? Je to drug direktor pred? Drugovi, dolazi vreme ćorke. Upozoravam. U ćorku će uskoro da se ide, ko sad u kafanu što se ide. Ko će da ide u ćorku? Ćuti. Nisi se javio za reči, ćuti. Ko je išao u kafane, taj nek ide u ćorku. Nisi se javio za reči, ćuti. Ćuti, znaš red? Ja 6 godina ne znam šta je kafana. Hoće da popaseš jednu disciplinsku komisiju. Vrlo mi je žao što ovo moram da vam kažem, ali nadam se da će to ostati poslovna tajna. Projekt otpada. Nema para. Pa to je neverovatno, direktor. Halal vam vera. Svaka vam čast. Dobit ćeš otkaz iz preduzeća. Radi vređanja rukovodeće kadra. Predlažem, drugovi, da se radovi na objektu stopiraju. Da ne zaglavimo ćorku. Da se objekt konzervira i da se da na licitaciju. Samo na taj način možemo doći do pozitivne nule. Ja bi sad mogao da iznosim određene pravce u reformu i za razvoj od naše preduzeće, ali vidim da je Mile izneo prasiće iz furune, a zna se da prasiće nisu ništa naročito kad se olade, pa rekao da skratimo.